Dobrodošli u moj novi video na kanalu Moj svet biljaka. Ja sam Mirjana, a sada jedan neobičan video. Zeleni čaj za vaše orhideje. Zeleni čaj važi za lekovitu biljku već više od 5000 godina. Zahvaljujući brojnim dragocenim svojstvima kao što su vitamini A, B1, B2, B3, C, E i K, u sprezi sa kalijumom, kalcijumom, cinkom i gvožđem, fluorom, fitohemijskim komponentama predstavlja pravi osveživač za ljudsko zdravlje. Zeleni čaj je zdrav i svemoćni sastojak, nalazi primjenu čak i u prirodnoj kozmetici. Od tonera za lice, preko pilinga za telo, do regeneratora za kosu. Biljne materije u zelenom čaju čuvaju ćelije od štetnog uticaja slobodnih radikala. Neke studije čak ukazuju na efekte protiv starenja. Njegov kofein utiče osvežavajuće, dok tanini smiruju želudac i creva. Zahvaljujući vitaminima i mineralima, zeleni čaj može i više od toga. Ojačava imunitet, snižava krvni pritisak, umanjuje upalne procese u telu, štiti od kardiovaskularnih bolesti, sprečava karijes. Zeleni čaj pravi se od lišća drvenaste biljke rasprostranjene na Dalekom istoku, posebno u Kini i Japanu. Tradicionalno se zeleni čaj koristi kao čaj za uživanje, za olakšavanje varenja, za održavanje željene telesne težine i kao i preventiva mnogim bolestima. Priprema zelenog čaja. Jednu filter kesicu preliti sa 200 ml vruće vode, ne ključale. Sud poklopiti i ostaviti da odstoji 3 do 5 minuta i piti 2 do 3 šolje dnevno. Zeleni čaj je pravi melem za ljudsko zdravlje. Zahvaljujući dragocenim svojstvima, vitaminima i mineralima, pravi je eliksir za ljudsko zdravlje. Zeleni čaj možete koristiti i za vaše biljke. Možete ih zalivati zelenim čajem jedan puta u 2 nedelje. Bogatstvo vitamina i minerala iz zelenog čaja uticaće na rast vaših biljaka i brži oporavak posle presađivanja i nakon reanimacije i stresa. U litar vode stavila sam 3 filter kesice zelenog čaja i ostavila da se sadržaj ohladi. I ovim čajem zalivat ću moju orhideju. Ovu orhideju presadila sam pre 2 dana u novi supstrat. Nisam je zalivala, ostavila sam je 2 dana da se prilagodi, da tako kažem, novim uslovima i sada je došlo vreme za zalivanje i zaliću je zelenim čajem. Zeleni čaj će omogućiti da se ona brže adaptira na nove uslove i omogućit će brži rast novog i starog korenja. A sada sledi zalivanje u zelenim čajem. Ja ću staviti u ovu veću posudu i polako ću sipati zeleni čaj. Malo s jedne strane, malo s druge. Ops, evo, puna je.
posuda i ostavit ću 10-15 minuta da se kora dobro natopi zelenim čajem i koren naravno da uzme vode koliko mu je potrebno, a potom ću izvaditi, posle 15 minuta izvadit ću saksiju i dobro procediti. Prošlo je 15 minuta i orhideju treba izvaditi iz čaja. Bila je potopljena u zelenom čaju. Kora se natopila potrebnim materijama i vitaminima iz zelenog čaja, kao i sam koren. Uzeo je potrebne vitamine i materije koje su mu neophodne za rast i razvoj. Orhideju ću ostaviti u podmetaču i vratit ću je na svoje mesto i tako do narednog zalivanja. Toliko u ovom videu o zalivanju orhideja sa zelenim čajem. Obilje vitamina i minerala iz zelenog čaja pomoći će vašim biljkama da bolje napreduju i da rastu, da budu zdravije i lepše. Ukoliko vam se svideo ovaj video, obavezno lajkujte, komentarišite, iznosite svoje iskustva, zapažanja.
na ovu temu. Ako sam kojim slučajem nešto propustila, dodajte u komentaru vezano za zalivanje orhideja sa zelenim čajem, slobodno. Veliki pozdrav, svako dobro vam želim, uživajte u cveću i proleću i zelenom čaju. Živeli, svako dobro vam želim, do narednog videa.